Представлям возило Audi Q5 за 178 000 превожени километри. Одвијач спредај без праскин, без пошкод, платишче спредај лево. С неке маншим поршинскими праскицами, пневматика има. Мало. Пневматика има 6,4 мм профила. Брак на леви страни возила в одличном станju. Платишче задај лево без праскин, без пошкод. Пневматика има 6,2 мм профила, задај лево медлажалник в одличном станju, право тако на десни страни во технично брезхивном станju. Защита подвозја се непошкодована, защита мотора е в одличном станju, спредај лево кончник и маншета блажилник за одлеп охрањени, право тако на десни страни се одлично охрањено. Платишче спредај десно с неке маншим површинскими праскицами, пневматика има 6,6 мм профила, прак на десни страни возила, одлично охрањен. Платишче задај десно с неке маншим површинскими праскицами, пневматика има 5 мм профила, одвијач задај, без праскин, без пошкод.